Tako da u tom smislu ja sam imao sreću zaista sve te igrače koje sam trenirao da su bili primjera. Koliko je surov trenerski posao? A ja onda uvijek dajem primjer, pa znaš kako, ja imam negde oko ne znam koliko hiljada letova, ali ne bi smio da kaže da bi mogao da budem pilot. Da te ljudi gledaju na način dobar si onoliko koliko je dobra tvoja zadnja utakmica. Kako birate pomoćnike? Šta su najvažnije stvari koje gledate? Da odluka o formiranju tima igrača je moja, pod broj 1. Kad dođem u slačionicu pred utakmicu, moj sastanak pred utakmicu je veoma kratak. I gledam igrače u oči. I istog trenutka mi je jasno kako ćemo utakmicu da igramo. Neko skrene pogled i tako dalje, onda mi je to problem, onda moram da ga uhvatim za rukom. Alo! Dobar dan, dobrodošli. XNO's Chat podcast, novi podcast na našim podcastima bogatom tržištu. Podcast koji će se baviti prije svega trenerskim poslom, sagledavanjem košarke iz onog najvažnijeg ugla, reklo bi se, trenerskog. Rekli smo, pored trenera, potrudit ćemo se da dovedemo i neke legendarne igrače, ali kako početi podcast o trenerskom poslu, nego sa najtrofejnijim trenerom u istoriji evropske košarke. Naš gost je gospodin Željko Obradović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Vi ste, evo već sad preko 30 godina trener, prvi trener. Koliko se promijenila uloga trenera od vaših početaka, pa evo danas? Koliko je to drugačije? Da li je uopšte drugačije? Drugačije u svakom smislu. Drugačije, ja kad sam krenuo da radim prve godine u Partizanu, imao sam jednog pomoćnika. Sad već imam neki stručni štab koji broji, šta ja znam, 5 pomoćnih trenera, 2 kondicionalna trenera i sve ovo ostalo što ide od medicinskog stafa, fizioterapeuta i tako dalje. Onda se promenio naravno način priprema. Nekad smo mi mogli da idemo na pripremu kako smo hteli, pa smo provodili u pripremnom periodu preko 2,5 meseca. I onda kad kreneš sezonu, onda to izgleda drugačije. I naravno promenio se broj utakmica, promenio se način treninga, promenio se u nekim stvarima i sistem i način rada na samom treningu. Ono što je veoma bitno da se ubrzala košarka i da su igrači, bez obzira što nemamo takav pripremni period, nekako i atletski snažniji i brži, ali poređenja uvek postoje, odnosno ono što si radio nekad, što radiš sad, tako da ima neke stvari koje sam ja koristio kao trener pre 30 godina, kao što kažete, i sad u ovom trenutku. Kada pričamo o tome, koliko se vaša filozofija promijenila za ove godine trenerskog rada? Koliko se uopšte može to promijeniti? Filozofija se menja od trenutka kada shvatiš šta imaš u svojim rukama, kakav ti je tim, kakvi su ti igrači. Odnosno, te igrače pokušavaš da napraviš nešto što misliš da će ti pomogne da ti ekipa izgleda dobro i da će ti igra na dobrom nivou. Naravno, postulati košarke, ono što je suština, to je jaka, čvrsta odbrana i igra u tranziciji, laki koševi. I to nema trenera i igrača koji neće da insistira na tome. Sve to je lepo dok ne počnu trenizi, dok ne dođe do prvog umora, onda kad treba da potrče i da istrče, verovatno u fazi kontranapada ćete doći od toga da svi trče, ali kad treba se vrate nazad da se brani koš, onda će malo da zastanu i da imaju neki izbor. Tako da je, otprilike, to je nešto što je najbitnije. Ja volim da pričam sa igračima uvek o tome šta oni misle o idejama koje ja imam, da mi kažu kako se osjećaju i u odbrani i u napadu, šta je ono što im prija, gde vide sebe da mogu da daju najviše i u tom smislu se pravi taktika cela igre i u napadu i u odbrani. Kako ste vi izgradili, hajde da kažem, svoj trenerski stil? Znamo svi priču kako se desilo da vi postanete glavni trener Partizana, ali u to vrijeme informacije nisu bile toliko dostupne kao što su recimo dostupne u današnje vrijeme. Kako ste vi izgradili svoj neki trenerski stil, način? Ja sam imao sreću da kao igrač radim sa ljudima koji su itekako uticali na moj život i u tom trenerskom smislu i u privatnom. Znači, pričamo o profesoru Aleksandru Nikoliću i Dudi Ivkoviću. I treći čovjek koga ja uvek pominjem, koji je u svakom smislu uticao na mene, to je Dragan Kićanović. Ja kad sam postao Partizana sam razmišljao samo o jednoj stvari, a to je da
bilo koju vežbu znam na početku treninga ili posle toga malo komplikovanije stvari, odbranu ili napad, neki kretnje, ako mi igrač pita da moram da imam spreman odgovor. I ja mislim da je to jedini autoritet koji postoji u bilo kom poslu, to je autoritet znanja. I bukvalno nisam spavao. I sad me zovu mladi treneri da me pitaju koji imaju problem, jer su čak mlađi od njihovih igrača i to sam im objasnio. Da je sve ostalo nebitno, samo je to važno da imaš spreman odgovor, da kad ti igrač postavi pitanje da moraš da znaš i da mu objasniš. Igrači vole da pitaju, igrači vole da pametuju. Evo sad s ove distance, naravno ja posle 30 i nekoliko godina, sve je to što kaže meni najlakše na svetu, a u toj prvoj godini Boga mi nije bilo lako i bilo mi je veoma važno to iskustvo koje sam imao radeći upravo sa profesorom, sa Dudom u reprezentaciji, ali i sa svim ostalim trenerima s kojima sam radio, u Partizanu recimo Lala Lučić, Moka Slavnić, u Borcu naravno pokojni Sonja Koprivica i moj prvi trener ikad u karijeri Aca Janjić koji je posle toga prešao u Partizan i Bokelja, čuveni Miloš Bohinjac, tako da su to svi ljudi koji su tekako uticali na mene i kao igrača, a i preneli mi ono što sam ja posle koristio kad sam postao trener. Jeste vi bili nekako svjesni kad ste sjeli na klupu Partizana da će to biti vaš poziv u nastavku, hajde da tako kažem, karijeri? Dobro, ja sam to voleo i spremao se otprilike da budem trener. Koliko prije toga? Pa bio sam kad sam igrao u Čačku ili Vlade Andrović, moj kum koji je moj pomoćni trener, koji između ostalog meni bio uzor. Kad smo igrali jer je bio u svakom pogledu čovjek da se ugledaš, odanost, trening, posvećenost i tako dalje, on je bio taj. I bio 3 godine stariji od mene, naravno kad si junior i kad imaš iz sebe nekog takvog, onda se ugledaš i bio mi je dobar primjer. On je radio sa nekom decom u to vreme kao igrač u Borcu, u školi jednoj i onda je mene to povuklo da ja radim sa nekom decom u osnovnoj školi gde sam ja išao, koja je bilo blizu moje kuće. I tu sam počeo praktično prvo iskustvo neko kao trener da imam. Onda smo igrali jedni protiv drugih i naravno to su bili početci koji su bili itekako, kako da kažem, smešni. Ali, naravno, kad sam postao trener Partizana, bio je veliki rizik i moglo je da ode i na drugu stranu, klackalica trenerska, da si nešto uradio, da li nisi nešto uradio, ali tu je Kića odigrao glavnu ulogu jer imao veliko poverenje u mene i na sreću ta prva godina je išla kako je išla, ali još jednom ponavljam, moja velika prednost je bila ta što sam radio sa igračima s kojima sam do juče bio saigrač, verovali su mi i kao čoveku i postole i kao treneru, a uz to naravno da je bilo veoma bitno da je tu bio i profesor pored mene, gde sam ja igračima rekao, znaš šta, vi možda se naljutite na mene kad god hoćete i da meni kažete što god hoćete, ali ako neko odgovori profesoru, imaćete veliki problem samo. I naravno napravili smo distancu, odnosno na to ja sam s vama ortak van terena, ali sam head coach na terenu. Tako da su to odmah od prvog sekunda znali i nije bilo šale na te rače. A kako se napravi ta distinkcija, da tako kažem? Kako ste vi uspjeli, jel to ima čovjek u sebi, recimo, da s ljudima s kojima ste do juče dijelili slačionicu, odjednom napravi se taj neki ipak otklon, da se zna ko je koji. Vi kažete da je to prednost, ali čuli smo često puta da neki kažu, pa ono nezgodno je kao, ja sam do juče bio s njima, kako ću ja sad da se izgalamim na tog kad napravi grešku? Da li ima tog momenta? Ja nisam imao taj problem zato što sam bio kapitan te ekipe Partizana i znali su me, znali su i moj karakter i znali su koliko sam im ja kao kapitan pomagao i bili su generacijski mlađi od mene. Ne nešto previše neki, ali neki su bili 7-8 godina mlađi. I okej, recimo ja sam bio sa Stragijem Cimer i onda sam postao trener. Ja se sećam kad sam postao trener da sam Stragarcu rekao, Stragi, dolaziš na pripreme sa tom kilažom, 1 gram, ako budeš imao više, nećeš igrati u Partizanu. I on kao, Žoc, nemoj tako. Ne, tako je, znači, ja te volim, ti znaš da smo ti ja prijatelji, ovo je za tvoje dobro. I naravno, Stragarac je došao, kako je došao, odigrao sezonu koju je odigrao, tako dalje. Bila je situacija da sam ja bio Cimer na priprema reprezentacije u tom trenutku sa Pecarskim, onda je ispalo da sam ja postao trener Partizana, a Mića je otpao sa spiska i onda čoveka nije bilo par dana nigde. Ja pitam pokojnog kuma Savu, izvini, gde ti je igrač? Hoće nekoga zove dođe na trening i on dolazi, Žoc, gde si ono?
Ne, Miće, ideš sad tamo, uđeš u kancelariju, čukaš i kažeš dobar dan treneru, ja se izvinjavam, ja sam došao se javim. A posle kad odemo odavde, opet ćeš da me zove Žoc i opet ćemo da budemo šta god da smo. Tako da su odmah uspostavljeni jasni odnosi. Naravno, ja pričam o Mići Picarskom, koji je moj veliki prijatelj i Stragarac, i cijela ta generacija igrača, gde sa velikim zadovoljstvom se sećam svega što smo prošli i kako je to izgledalo te prve godine. I mi se i dan danas nalazimo u ta generacija. Oni to veoma dobro organizuju i ja sam presrećan što sam trenirao te momke koji su u stvari moji veliki prijatelji i koji su se i posle toga snašli u životu, postali i treneri i rukovodioci, da ne krećemo i da nabrajamo sad ko šta radi. Da. Odlazak, da li se recimo promijenilo nešto značajno kada ste prvi put otišli u inostranstvo? Da li vam je bio potreban period adaptacije? Da li ste, kako vi kažete, moraš biti spreman imati sve odgovore? Da li ste već tada imali sve odgovore ili i dalje treba potraga za svim odgovorima? Upotrebili ste pravo reč, adaptacija. Mislim da je to ključna reč. Promeniš sredinu, promeniš zemlju, promeniš kulturu, način života i ja kad sam otišao u Juventud, ja sam doživio šok. Ali bukvalno u nekim stvarima koje naravno nisu sastavljene ovde nama. Prvo je bilo kad smo neku prijateljsku utakmicu igrali uveče na večeri, gde su igrači pili pivo i vino. I ja sam bio šokiran, ali naravno, to je deo kulture gde svako od njih popije čašu vina ili čašu piva i to je to. To naravno kod nas bi se pretvorilo u nešto drugo. Ja kad sam to shvatio, bilo je okej i to je sad ta priča da li je bolje da se popije čaša vina ili čaša piva ili Coca-Cola. Lično mislim da je bolje ovo prvo. Onda se sećam kad sam posle valjda neko 6. kolo ili 5. kolo, imali smo sve pobjede i odemo da igramo protiv Barcelone, to je maltene gradski derbi, jel? Badalona-Barcelona, prepodne utakmica i izgubili smo. Ja sam bio van sebe, prva utakmica koju smo izgubili. Desilo se da to veče bila priređeno iznenađenje Đorđe Viljakampi, koji je bio kapitan tima i nama su tražili da damo neki novac da bi se njemu kupio poklon. I on je ušao u salu sa parkinga, gde ga je doveo Rafa Šofresa i on nije znao da mu se sprema iznenađenje za rođendan. Kada je još upalilo svetlo, unutra je bilo nekih 200 ljudi, na samom terenu dole tepisi i tako dalje, sve organizovano. Ja koji sam u bedaku, koji gledam šta se dešava i ulazi Đordi, izvode mu poklon, a poklon je bio konj. I ja sad to gledam i ja, znači, koji sam navikao ovde, da kad izgubim utakmicu 7 dana ne izlazim, prilazi mi Francesca Iro, koji je bio generalni menadžer i kaže meni, coach, šta se dešava, ja mu to sve kažem što je bilo u meni. On kaže, to ovde nije tako. Ti moraš zaboraviš, život ide dalje, ovde nema patnje, nema radosti u tom smislu. Tako da i to negde bilo pomoglo meni da shvatim neke stvari i naravno da sam posle toga bilo koju sredinu sam išao, razmišljao malo na drugi način i probao da se adaptiram i siguran sam i znam da sam uspio da se adaptiram. Jedna stvar je jako interesantna kada se gleda vaš rad, to je, vi ste poznati po temperamentu, po načinu na koji vodite utakmice, a istovremeno vodili ste, evo sad da ne pominjemo sve, ali znaju, vjerujem i naši gledalci, neki od najboljih igrača u istoriji košarke. I sa njima uvijek uspijevali da napravite adekvatnu relaciju, kvalitetnu relaciju. Kako? Sve je stvar poverenja i sve je stvar iskrenosti. Ja sam od prvog dana najiskreniji sa igračima i znaju i kažem da sam ja takav, da je to moj temperament i da sve što radim, radim za dobrobit tima, odnosno za njih samih. I da oni mogu meni da kažu šta god hoće i kad sednemo, da nema nikakav problem između nas. Teren je teren, van terena je totalno druga priča. Ja sam to uvek uspeo da napravim razliku u odnosu na ono što je teren i što je naš privatni život. I mislim da u tom smislu nikad nisam imao problem, a najlakše mi je bilo s najvećim igračima. Zato što oni najpametniji i zato što najbolje razumeju i najviše prihvataju neke stvari. I ja sam ponosan na tu činjenicu da i dan danas sa svim igračima koji sam radio sam veliki prijatelj, nekima sam čak postao i kum, to su otišla neka prijateljstva koja su fantastična i nadam se da ću sad iz ove nove generacije koje treniram biti takođe nekih ljudi s kojima ću
nadam se i dalje ostati u kontaktu. Kako natjerati, hajde možda nije ni pravi izraz, ali kako natjerati te najveće zvijezde da se ponašaju u funkciji tima? Da nema onog popusta, ovo što ste vi pominjali, dođem ja posle 3 dana na trening i ne znam ni ja. Kako proizvesti to? Pa prvo, oni su uglavnom velika većina njih su svesni toga i onda nije ni potrebno objašnjavati. Upravo veličina igrača i ti najveći koji su bili najbolji su bili svesni toga šta predstavljaju tim i onda znaju da treba bude primjer. Drugo, iako je bilo nekih između njih i mene sumnji, zafali mi reč ako je bilo nekih sumnji, onda se sedne, ispriča se i objasni se zbog čega kapiten treba da bude primjer, zbog čega najbolji igrač treba da bude primjer i naravno kreće se od njih. Nikad ne krećete od nekih igrača koji su najmanje važni, a ne daj Bože od nekih juniora kojima treba da objasnite da oni u stvari treba da gledaju ove najbolji igrače. Tako da u tom smislu ja sam imao sreću zaista sve te igrače koje sam trenirao da su bili primjera, ponekad kad su ispadali, što bi rekli, iz koloseka, onda je bio razgovor u 4 oka, zna se kako to ide, prvo se priča tako, onda se priča i pred timom i pred timom ne treba da ima tajni, uvek treba da se izađe i da se kaže ono što je suština, jer nije disciplina u timu i poštovanje da bi se neko kažnjavao, nego da bi svi poštovali jedni drugi. I vraćam se ponovo na tu reč koju sam rekao na početku, znači poštovanje jednih prema drugim i ako je to tako, onda posle toga nema nikakvih problema. Vi ste vjerovatno i najpozvaniji da odgovorite na ovo pitanje. Koliko je surov trenerski posao? Na ovom nivou koji svi gledamo, kojem recimo svi danas mladi treneri streme, koliko je surov taj posao? Da li? Verovatno da ste u pravu da postoji to nešto što je u životu trenera neminovno, a to je da drugi ljudi odlučuju njemu, da će na neki način svi treneri, da svi razumeju. Ja objašnjavam stalno da imam neke prijatelje koji su uz mene pa skoro 50 godina i gledaju košarku i kad pričam o košarci mi kažu pa ja razumem, ja gledam košarku 50 godina. A ja onda uvijek dajem primjer, pa znaš kako, ja imam negde oko ne znam koliko hiljada letova, ali ne bi smio da kaže da bi mogao da budem pilot. Tako da, surov je u tom smislu da svak misli da zna i da svak misli da bi mogao da bude tamo. A onda se postavlja pitanje, pa dobro, zašto ne sedneš ti na to mesto? Ajde, probaj ti da budeš trener. S druge strane, to je jedan deo priča, drugi je ovaj koji ja sam nekako sebi objasnio da je to neki poziv koji ja obožavam i da je to ono što najviše volim da radim. I dan danas se osjećam najsrećniji kad kročim na parket, kad vidim moje igrače i slučim šta. I u tom smislu i razmišljam na taj način. Ne dotiču me stvarno mišljenja drugih ljudi, niti čitam kritike, a sačuvaj me Bože pohvale, pošto je to još gore. Ne volite pohvale? Ne, zato što znam da je to samo stvar onoga što ja stalno pričam, to je da te ljudi gledaju na način dobar si onoliko koliko je dobra tvoja zadnja utakmica. Što naravno nema veze s mozgom, to nije istina. I u tom smislu ja znači znam šta radim, znam koliko sam posvećen, znam koliko vremena provodim razmišljajući o mom timu i mojim igračima, koliko energije unosim u to i to je meni sasvim dovoljno. Ako neko misli da ne radim dobro svoj posao, to je njegovo pravo, još jednom ponavljam, ja sam okej sa samim sobom. Niko na ovom svetu ne može da me kritikuje kao što ja kritikujem sam sebe kad ostanem i kad analiziram neke stvari koje radim, a naravno da pravim greške kao i svi ostali ljudi i da je to sastavni deo ovoga čime se ja bavim. Kako da formulišem ovo pitanje? Ali evo ovako, ajde. Da li je ovo što ste pričali recimo za Juventud, taj detalj gdje vama posle poraza nije dobro 7 dana, da li je to vaša pokretačka snaga bila kroz čitavu karijeru, evo i dan danas, da pobjeđujete, da osvajate toliku količinu trofeja? Jer ne može da bude, mnogi su treneri imali i ne znam ja, i velike budžete, i velike igrače, pa nisu pobjeđivali. Šta pravi tu razliku?
Evo, aj tako da kažem. Šta dobro, pravi tu? ja lično da najvažnija razlika ta posvećenost i ta želja koju imaš. I ja sam uvek, kad sam gubio utakmice, kretao od sebe. Plan postoji za utakmicu, postoji ono što se poštuje, se ne poštuje, ali sam ja uvek kretao da vidim gde sam ja grešio i gde su moje greške, šta bi ja mogu da uradim, da utičem da se te greške ne ponavljaju. Jedna od stvari je sigurno analiza utakmice sa stručnim štabom i druga je sa igračima. Koliko su igrači spremni da, u odnosu na ono što je postavljeno, da vide da li su radili ili nisu radili. I naravno, ovaj posao je takav da je sastavni deo i porazi i pobede. Ja sam ih imao na sreću mnogo više pobeda nego poraza, ali sam nalazio način da iz poraza izlazim jači i da upravo ovo o čemu pričamo, da iz analize dođem do toga šta je ono što bi trebali da promenimo, da to bude bolje. Kompleksan je trenerski posao. Malo pre smo pričali o kritičarima. Trener se bori protiv protivničkog trenera, protiv protivničkih igrača, protiv protivničkih navijača, protiv novinara, protiv svojih saigrača, protiv ponekad i članova stručnog štaba, ponekad si sam. Ja na sreću sam uvek imao ljude oko sebe kojima sam mogu da verujem i mislim da je to mnogo važno za jednog head coacha. A s druge strane, publika, odnosno navijači tog tima desi, najbolje prepoznaju i najbolje znaju kada trener radi i kad mu je stalo do toga da njegov tim izgleda dobro i da igra dobro. Ja u tom smislu sam uvek imao podršku gde god sam radio i to je valjda nešto što je najvažnije. Oni su najbitniji, na kraju krajeva, kritičari od svih koji pokušavaju da kritikuju. Dok su oni zadovoljni, dok oni to prepoznaju, to je u redu, sve ostalo je manje važno. Kako birate pomoćnike? Šta su najvažnije stvari koje gledate? Pa, po lepoti i mladosti. Pa kako biram? Rekao sam, odanost ta neka koja mislim da je potrebna, drugo poverenje. Ja sam imao sreću u tim prvim godinama, ako sećate, rekao sam imao jednog pomoćnika. Kad sam otišao prve godine u Juventus, zatekao sam ovog čoveka koji je sad sa mnom na klupi, Jose Maria Izquierdo, popularnog Iskija. Ja ga nisam znao, ali sam otišao mesec dana preko sam krenuo da radim, onda smo proveli i učeći jezik španski i družeći se sa njim dosta vremena. Imao sam sreću da je to fenomenalan čovjek. I mi smo ostali u kontaktu, eto šta je život uradio posle mnogo godina. Ja sam ga pozvao, on je čak prestao bio da radi kao trener, radio je tamo nešto u opštini u Badaloni, da dođe kod mene u Fenerbahče i evo sad smo, boga mi, 11 godina zajedno. Onda sam otišao u Real Madrid, imao sam Angela Harenju, isto tako čoveka iz kluba. Rekli su mi da su oni zadovoljni, ja sam rekao, ako ste vi zadovoljni, vjerojatno ću biti ja. I dan danas mi je taj čovjek veliki prijatelj. Onda sam posle toga otišao u Treviso, gde sam dobio za pomoćnika Lele Molina, koji je bio trener i u Realu, bio je po mnogim klubovima, Trentu, Milanu i tako dalje. I tu je već se pojavio drugi pomoćnik, odnosno drugi pomoćnik Čićo Bilio, koji je isto bio divan čovjek i koji je radio sa Spahijom sad u stručnom štabu u Veneciji. Svi divni ljudi, imao sam sreće u tom smislu, znači nisam ih ja birao. Oni su bili tu i ja sam u startu imao poverenje u odnosu na njih, odnosno na ljudi koji su radili, već da sad pređemo Panathinaikos Dimitris Situdić, koji je govorio srpski, koga sam znao od ranije, zajedno smo krenuli da radimo i onda već posle jedne druge sezone smo imali drugog pomoćnika koga je on birao i još jednog gde je Dimitris sve to radio i ispalo je da su to dobra rešenja. Onda kad sam posle Panathinaikosa završio to, kad sam pravio stručni štab u Fenerbahčevu, naravno Vlade Andrović, koji je kum, prijatelj najveći, koji je izvanredan trener i koga sam poveo sobom, Batu Zimovića kao kondiciju trenera, Iskija sam zvao i takođe me sačekao u Fenerbahčevu Erdem Džan, koji je dečko koga sam ja upoznao tamo i tražio mu neke podatke da mi pošalje, on je to poslao puta 10, sve što sam ja tražio. I ja sam odmah shvatio da je to neko ko je veoma ambiciozan, koji je posvećen i naravno da sam tražio da je on ostane u stručnom štabu. I eto, to je taj stručni štab praktično iz Fenerbahča preseljen ovde, gde sam imao Macu Matovića i ovog malog Bogdana, koji su fantastični momci, fantastični treneri
Tako da sam u tom smislu imao mnogo sreće, a ponavljam još jednom, naravno da je znanje, recimo, Bogdana mi je predložio Igor Kokoško. I ja sam s njim obavio razgovor, jedan koji je trajao 20 minuta, to je bilo ono vreme kad sam ja trebao dođem u Partizan, kvalifikacije za olimpijadu, i onda mi Igor zove, posle me znaje šta je Bogdan misli, ne, to govoreno je već sve. Znači, za 20 minuta sam ja shvatio s kim razgovaram, šta Bogdan može da mi da, i naravno da sam izuzetno zadovoljan da je Bogdan u mom slučaju stavu. Kada pričamo o formiranju tima, možete li da se prisjetite, koja je bila prva sezona gdje ste vi, hajde da kažem, formirali tim, ono u punom smislu te riječi? A to je bilo već od prve godine. Od Partizana. Ja sam uvijek bio taj koji je, naravno, isključivo, kad sam razgovarao s klubom, tražio da odluka o formiranju tima igrača je moja, pod broj 1. A onda ne treba da budete isključivi, pa da ne razgovarate sa saradnicima, s predsjednikom, s ljudima iz kluba. Ja sam to uvijek radio. Kao što smo ove godine radili zajedno, Zoran Savić, Ostoja i ja, i naravno uz veliku saradnju sa svim mojim pomoćnim trenerima. Znači, bilo koji transfer da smo pravili, o bilo kom igraču smo pričali, ja sam ih informisao i tražio njihovo mišljenje. Ali na kraju odluka je moja, jel? To je nešto što ja... Naravno, odluka je moja u smislu ja bih voleo ovoga, ali mnogo puta sam ja pokazao voleo bih ovoga, pa taj nije voleo da dođe iz nekog razloga, ili je bio veliki finansijski zahtev, pa predsjednik kaže, na šta, ne možemo... To je to. Ne pričamo o Partizanu, to pričam i o generalno klubovima, i o Juventudu, i o Realu, i posle Benettonu, Panathinaikosu i tako dalje. Tu se prave mistifikacije da nekad kao pokažeš ili, ne znam, budžeti su ovoliki, može. Nikad tako nije bilo. Ja sam imao jedne godine samo Panathinaikos situaciju gde smo imali stvarno budžet i tim koji je bio na vrhunskom nivou, posle toga nikad više nije bilo, jer prve godine kad sam bio prvak sa Panathinaikosom, pa smo prešli u malu salu zbog olimpijskih igara, tad je budžet otišao, na primjer, puta 4 dole. I ja sam seo sa predsjednikom tad Pavlosom i pokojnim Tanasisom takođe, razgovarali smo i onda smo uspeli da napravimo tim, nikakav problem nije bio. Šta hoću da kažem, da nekad vi imate želju, ja sam ove godine, recimo, napravili smo tim, sticajem okolnosti totalno novi, ali ja mislim da nismo gledali pa manje od 80 igrača. Znači, sve što je bilo na tržištu, sve smo mi to prošli. Ja mislim da nema čoveka koji malo razume košarku, koji neće da prepozna dobro igrača. To je mnogo lako. Međutim, da li je taj profil igrača nešto tebi treba u timu? Da li je taj čovek neko ko će da se ponaša u skladu s onim što je klub, u ovom slučaju Partizan? Da li možemo dobiti informaciju kakav je bio dok igrao tamo, kakav je sad, kakve su mu komšije, da li će frizer da kaže neku lepu reč za njega i tako da. Znači, sve to se juri, traže se ti podaci, ali naravno da je na kraju najvažnije kvalitet igrača i kvalitet čoveka. I u odnosu na to probaš da napraviš. I mislim da je to sad nemoguća misija da ćeš uvek da pogodiš. I svi misle ja sam pogodio. Ne, niko. Niko nikad nije 100% pogodio. Uvek je bilo nekih iznenađenja da dovedeš igrača i da ispadne mnogo bolje nego što si očekivao. Za neke je bilo onako kako si baš pretpostavio, a za neke je bilo razočarenje. I šta da radimo? Pa ne možemo uvijek da pogodimo, ne možemo uvijek da budemo 100% sigurni da smo napravili najbolje rešenje, ali kad nekoga potpišeš i kad napraviš tim, ja sam uvijek tako razgovarao, ja mislim da ste vi najbolji, ja u vas najviše verujem. I to je tako i nije se promenilo do danas. Ajde da pomenemo malo ovaj sam neki taktički dio. Ono što su meni vaše kolege često govorile, starije i tako dalje, jeste, kako je ono bio citat, Željko Obradović igra šah protiv protivničkog trenera. Ovi igraju 5 na 5, još tu imaš, kaže, duel, Željko Obradović igra protiv protivničkog trenera. I stvarno, kroz vašu karijeru, vi ste nekako uvijek uspijevali da u egal utakmicama prevagnete na vašu stranu. Pa dobro, bilo je i obrnuti situacija. Bilo je, ali prvo hvala, ne znam ko je to rekao, ali hvala im na tom mišljenju. Ja mislim da je to proces koji se odvija na treningu.
da igrači u tim situacijama veruju treneru i da kad se dogovorimo na time-outu šta je naša zadnja odbrana i šta je naš zadnji napad, da je to ponovljeno mnogo puta na treningu i da to treba da bude nešto što je automatizam. Naravno da ja kao trener mislim da koncentracija moja na utakmici je od izuzetnog značaja. Ja tome pridajem pažnju i verujem da moje odluke u završnicama itekako utiču na samu završnicu. Evo, nažalost, ove godine smo, na primjer, imali totalno obrnutu situaciju. Smo mnoge utakmice izgubili na jednu loptu. Da, ali ja mislio sam pouč na čitav ovaj. Da, naravno, ja polazio od sebe. Šah je fantastična igra i ja sam imao sreću da sam sa mojim pokojnim ocem igrao šah, da sam s nekim ljudima koji su bili treneri ili saigrači također igrao šah. I u tom smislu verovatno su pravljeni ti komentari. Košarkaška igra je toliko bogata, toliko mogućnosti daje. Ja čak sad i u ovom trenutku na treningu imam par trenera koji gledaju. Imam jednog trenera iz Kine koji je došao i koji mi pokazivao kako to izgleda kad moj tim igra neku akciju, a onda mi pokazivao iste te akcije njegov tim. Onda imam jednu ženu iz Grčke koja je veoma ozbiljna, koja 3 mastera završila i koja radi u muškoj košarci u grčkom prvenstvu i koja je dolazila sa nekim fantastičnim idejama. Imao sam jednog mladog trenera koji, ovo što sam malo prepričao, koji će biti trener starijim igračima od sebe. I verujte mi da ja uživam da s njima pričam i da pričam o tim detaljima. I da ja mogu da naučim od njih. Evo, neki detalje koje mi je ta devojka rekla, su fantastični. I ja mislim da upravo pričajući s njima o bogatstvu košarke i bogatstvu ovoga o čemu mi pričamo, da li je to šah, da li nije šah, ali ja se sećam, na primjer, mnogo dobro se sećam jedne utakmice koje smo na kraju izgubili u prožetku, a na koju sam ja bio stravično ponosan kako smo odreagovali. To je finale moje prvo u Berlinu sa Fenerbahčom protiv CSKA, gde smo gubili na problemu 20 razlika. Uspeli da se vratimo i imali praktično dobijenu utakmicu. Kako je ekipa uspela da odreaguje u tom trenutku i koliko smo imali vere u sebe, odnosno verovali su ono što im ja pričao, da to može da se okrene i da možemo da odigramo dobro. I mislim da je to suština i najvažnija stvar, da ti igrači veruju. Ja kažem uvek pričam istu priču. Ja kad dođem u slačionicu pred utakmicu, moj sastanak pred utakmicu je veoma kratak. Veoma kratak, ja ne volim mnogo da pričam, ponovim ono što smo već odradili na treninzima i gledam igrače u oči. I istog trenutka mi je jasno kako ćemo utakmicu da igramo. Sve mi je jasno kad ih pogledam u oči. I isto to radim na time-outu. Kad ih gledam u oči i kad vidim da li oni veruju ono što im ja pričam. Ako neko skrene pogled i tako dalje, onda mi je to problem, onda moram da ga uhvatim za rukom i kažem, alo, ja razumeš šta ti pričam? I tu su problemi. Ja verujem da je koncentracija nešto što je neverovatno važno, pre svega za trenera, a takođe za igrače. Ako je igrač koncentrisan, onda može dosta toga da uradi, bez koncentracije ne može ništa da uradi. Kada su recimo zadnja 2 minuta, šta su najbitnije, po vašem mišljenju, šta su najbitniji potezi trenera u jednoj neizvjesnoj utakmici gdje se igra za trofej, za medalje, za ovo? Šta je to, po vašem mišljenju, iz vašeg iskustva, ono što donosi prevagu sa klupe? Prvo, zadnje 2 minuta imaš pravo da koristiš 2 time-outa, ne možeš sva 3, i ako hoćeš neko da ih ostaviš. To je broj 1. Broj 2, zavisi kako ide tok utakmice. Zavisi da li imaš prednost, da li nemaš prednost. Zavisi da li je egal utakmica. Zavisi mnogo faktora. Zavisi da li ti treba time-out da pozoveš neki napad koji nisi uopšte zvao. Specijalno neki. Zavisi da li imaš aut ispod koša ili sa strane i odigraćeš nešto da igrači znaju kad im pokažeš nešto što, na primjer, ja sam doživeo automatizam i u Panathinaikosu i u Feneru, da napade koje nisam zvao, da pokažem i oni odigraju. Jel? To je bio taj automatizam. A onda sam, recimo, u Feneru uspeo da radim sa turskim igračima mladim s kojima sam neuporedivo više radio na svojim ostalima,
da oni imaju neke akcije koje ovi ostali nisu ni znali. I onda kad uvedem njih na parket, oni igraju, ovi me pitaju ljudi šta igraju ovi. Oni ne znaju. Znači sve je to nešto što je naravno trenerski posao i što je mnogo važno. Segment napada, onda segment odbrane, šta ćemo mi da uradimo, znamo otprilike šta će biti, ko su najbitniji ljudi u protivničkom timu i šta žele da odigraju. Da li je to napad za unutrašnju igru, da li je to pick and roll, da li je to za šutera, tako dalje. Da li možemo mi da budemo sposobni da na 7 sekundi iz auta stanemo u zonu, da stanemo u match-up, ali odgovornost je onda još neuporedivo veća nego kad je čovjek na čovjeka. Zona dovodi do toga da svako ukazuje jedan drugom. Vole ovako se obraćajic, ti uzmi ovoga, ja uzmi ovoga da ne bi trčali i tako dalje. Tako da su to sve stvari na koje trener mora da utiče i mora da bude spreman. Onda, znate kako, sad je to došlo do toga da mnogi treneri koriste, i to nije tajna, da u tih zadnjih 2 minuta te provere koje su imaju, ako nemaš time out, da tražiš proveru da bi mogao da zovneš igrača, da iskupiš, da im kažeš nešto. Sve to i tekako su bitne stvari i naravno da mi mnogo diskutujemo oko toga. Drugo, bitno je da na terenu imaš 5 ljudi kojima veruješ, 5 ljudi koji su koncentrisani, da ti ne bude jedan koji može da ti napravi problem. Znači, da znaš tačno ako kažeš šta je i kako je. Ljudi se čude kad imaš fazu napada, imaš nekih 5 igrača i onda što sad 2 izmene? Pa zato što ovaj zna ovo što ja hoću ili ga umeđu vremenu podsjetiš. Ili onda su čuvena pitanja kad se ja okrećem za vreme utakmice na klupu i kad pričam igračima. Šta priča ovima, ovi igraju? Pa pričam ovima da ne bi pravili iste greške kao što prave ovi. Ili kad uzmem time out, pa je sad napravio neko faul i ja moram da napravim izmenu, ovaj ulazi, ja ga pitam, znaš šta igramo? Ako mi kaže ne znam šta igramo, onda znači on je isti kao ovih 20.000 drugih. On je gledalac, on je igrač, on je posmatrač. I znači to su problemi. Sve to i tekako utiče upravo to i zadnja 2 minuta, u suštini svih 40 minuta, ali jeste, imaju ti ključni minuti kad treba imati koncentraciju na najvećem mogućem nivou. Drugo, faktor umora. Treba voditi računa o tome ko je umoran, ko može da odgovori na taj zahtev. Znači, treba ti svež igrač, treba ti neko ko će ideju tvoju tog trenutka da skupi igrača na terenu i da im kaže igram ovo, ajde uradimo ovo što je tražio coach. Coach, kome se daje odlučujuća lopta? Znamo svi da je to u većini slučajeva najbolji igrač, ali kako vi, je li to osjećaj trenerski? Kao i ono, sad malo ću da skočim, kao i ono, da li se pravi faul u zadnjoj odbrani ili se ne pravi, većina, vjerujem, vaše mišljenje, to je u zavisnosti od situacije osjećaja. Nekog nema tu baš nešto egzaktno, mada su Amerikanci pravili neku statistiku, ali vidimo da i ona više ne podupire to. Kako, kome se daje lopta odluke i zašto? Uglavnom se daje najboljem igraču i uglavnom se daje onome kome si već davao na treningu tu situaciju i ono što tim zna da je to ta odluka i da nikom nema problem s tim. Ja to pitam igrače mnogo puta. Kad određujem tako nešto, ja kažem, jel vi znate razlog što ja hoću njemu, lopta bude kod njega? Ili njemu kažem, znaš što ti dajem loptu? Tako dalje. Međutim, ako sam malo pre rekao da mi u odbrani znamo otprilike koje su opcije i koliko već lopta ide, onda nekad se pravi, što bi rekli, finta. Pripremi se nešto kao da će lopta da ide na tog najboljega, da se nekom drugom, gde se najmanje očekuje. Tako da i to zavisi, nije to sad pravilo, ali u principu kad se odlučuje utakmica, lopta bi trebala bude kod najboljeg igrača i bez ikakvog opterećenja, pošto je to otprilike realizacija nekad uvek 50-50. Znači, jednom ćeš da ubaciš, drugi put nećeš da ubaciš, ali ima i kad se ne ubaci da se ide na skok, jel? Ili kad igraš u odbrani, ako oni ne ubaci da zagradiš, da ne daš drugu priliku. Tako da to zavisi od trenutka. Intuicija. Ja lično verujem u intuiciju i jedan od najdražih komplimenata koje sam dobio u životu sam dobio od mog pokojnog kuma Dude Ivkovića koji je rekao da nikad u životu nije video neko ko ima takvu intuiciju kao ja. Ja veći kompliment u životu nisam dobio. Ako ti kaže Duda koji je moj kum, prijatelj, ali Duda trener, ne pričam sad o ličnom odnosu, to je za mene verovatno najveći kompliment koji sam dobio kao trener ikad. Koju vi grešku kroz trenersku karijeru tolerišete, a koja vas i dan danas razjari? Šta je ono što igrač kod Željka Obradovića ne smije da uradi? Ako ne želi da ide... Ne sve rade oni, nego greške su uvek povezane ovo što ja pričam koncentracijom. Znači, ako ponoviš ne znam koliko puta neki detalj i on ga ponovo napravi, izgubljena lopta. U suštini to je izgubljena lopta. Ne izgubljena lopta na način da si agresivan
pa si izgubio loptu da što je odbrana odigrala dobro, nego glupo izgubljena lopta, ja to zovem tako. I znači pokušavam da utičem igrače na to je prva stvar. I drugo, princip, znate kako, ono kažu, odbrana je prvo želja. Jeste želja, ali odbrana nešto drugo. 5 igrača mora da bude na istoj liniji, onda ako neko ispadne odbrana, pogotovo ako neko želi da igra svoju odbranu. I onda to dovodi do lako koša, primljenog, jel? I to je najveći, to su zamerke, inače nikad igračima nisam zamerao ako su doneli dobre odluke, sve se svodi na to, dobra odluka, inače igrač ima pravo šutira ne znam koliko puta i ako je promaši, ako je dobra odluka, to nikad nije bio problem. Onda je to moj problem, onda svi to vide, jel, to publika reaguje, menja i ovoga, alo, promašio prije, tako dalje. Dobro. Ili u odbrani, na primjer, tako dalje. Sad ljudi ne znaju, ljudi gledaju i naravno da ima ljudi koji razumeju košarku i to baš dobro razumeju, ali ne znaju oni šta smo mi spremali. To je proces, znači ja znam šta tražimo tima, pravila. Ne možemo mi da igramo odbranu, a da nemamo striktna pravila. Kako branimo ovo, gde usmeravamo loptu i tako dalje. I ako sad imamo pravilo, da je prvo pravilo, usmeravamo loptu tamo, a igrač ode na drugu stranu, onda izvini, onda da li je to moguće? A da li je to moguće da se desi u 5. sekundu utakmice ili u 5. sekundu napada? To znači da si ti dekoncentrisan totalno. Ili ako ti ja tražim, znači napad, da odigramo time out, ja nacrtam, ne znam, ovde idi ovamo pika, ti odeš ovu stranu. Znaš, okreneš se i čekaj, čovječe, čemu se radi? To su stvari koje me ljute. Da li ste vi, mislim, ovo i nije najsretnije pitanje, ali da li ste vi trener koji preferira odbranu ili napad? Mislim, znam da se treneri ljute kad je tako pitanje, ali ovako, ono što bi se reklo, po vašem nekom unutrašnjem osjećaju, šta je vama, ako može uopšte da se izvaga taj segment? Pa dobro, to bi moglo se nazvati sad kao i neko trik pitanja. Znam da nije, naravno da nije. Naravno da nije, ali ne može jedno bez drugog. Mislim, ja sam i počeo malo pre, kad smo pričali filozofija, svi treneri vole da igraju jako čvrsto odbranu, da trče kontranapad i da je lak koš. I to je to. Na kraju krajeva imaju dve filozofije, koš više ili koš manje da primiš. Ali to zavisi od kvaliteta tima koji imaš. Mislim da je košarka kao igra takva da uvek ima prednost napadač. I ja to uvek ponavljam, niko od igrača nikad nije ušao u salu i spustio se u stav, nego uzeo loptu, šutne na koš. I to je cela filozofija. I to je to, i uvek će to videti. Uzme loptu, igra, šutira, niko neće se spustiti u stav. Ako je to tako, s druge strane, ja pokušavam da objasnim igračima u napadu, kad imaš loptu, sve zavisi od tebe. Uglavnom sve zavisi od tebe. Ti imaš loptu i tvoja je odluka šta će dalje se dešava. Sad može odbrambeno, ako ja hoću da to ne bude tako, da odem da budem agresivan, da ga napadnem, da mu ne dam da razmišlja, ili ću da odem da ga udvojim. Znači, to su neke stvari koje su itekako važne. Tako da je jedno bez drugog nemoguće. Ja pokušavam da radim na treningu odnosu na ono što mi je utakmica i da vidim, i to sam sad, evo, na treningu rekao igračima, momci, radimo napad, ako nam nije odbrana agresivna, ako nije dobra, a mi damo koš, mora biti da ne treba da budemo zadovoljni. Zato što odbrana nije bila jaka. I obrnuto. Ako igram odbranu, a napad je loš, ja im onda kažem, nije bila dobra odbrana, nego su oni loš odigrali u napadu. I onda zaustavi i kažem ovima u napadu, morate da igrate bolje. I onda, znači, vodiš računa jednom i drugom. Naravno da je to na treningu podeljeno da neko od pomoćnika vodi jednu stvar, a ja vodim drugu stvar. Kad krenem da radim odbranu, ja njima kažem igrajte u napadu kako. Ili, kad radim odbranu, pitaju igrači šta da radim. Radite šta god hoćete. Jer to je suština. Da ne znaju ovi šta igrate, da odreaguju odbrambeno na to što ćete vi da odigrate u napadu. Prva utakmica prijateljska sad i hokeja, ovaj momak koji je povređen, Isaiah Mike, sedi pored mene, coach, šta misliš u utakmici, mislim da ćemo imati među 15 i 20 izgubljenih lopti. Molim, ja kažem, moj život ceo, prva pripremna utakmica je to. Na kraju je bilo 16. Od tih 16, sigurno je bilo 10, ono što ja zovem, najgluplje izgubljenih lopti. Ali to je proces, tek smo se skupili, 5 treninga smo imali, 10 gube lopte, napad protiv presinga. Postavili smo ko izbacuje loptu, odjednom izbacuje neki drugi čovjek. Što ti izbacuješ? Pa izvini, trener, okej.
Jedna utakmica, druga utakmica, jedan trening, drugi trening. Ali ne može u 10. utakmici u sezoni da bude ista greška. Eto, i to su stvari na koje se ja ljutim. Coach, koliko je sad postao šut izuzetno bitan segment u košarci? Čini se da je nekako, uvijek je bio, jel tako? Ali sad je nekako to postalo, ono, jel, svi slušamo, nemoj poludistancu, šutiraj trojku, treba ovoliki broj pokušaja za 3, ne možeš da igraš pod znacima navoda sa nešuterima na terenu i tako dalje. Da li je to samo neki ciklus trenutno ili se stvarno pomjera košarka? Uvek je bio šut najvažniji, uvek je bilo da ubaciš loptu u koš i tu nema dileme i onaj ko ima to, ostale stvari možda nema toliko dobre, ali je to suština. Ja pričam godinama već, ja sam imao jednog igrača koji, a posle postoji trener i valjda je godinu dana mlađi od mene bio kad sam ga trenirao u Realu, pričam o Rimasu Kurtinicu, koji gde god je primio loptu, on se okrenuo i pogledao koš. Znači, da li je primio na centru, on se okrenuo i pogledao. To je jedini igrač u životu mom koji je to radio. I ja to dajem kao primjer uvek. Jer košarka se igra da bi ubacio. Sad, to je filozofiranje, ne znam, ovo, ono. Ja se sjećam kad sam s Kićom pričao o tome da je playmakere, dodavače, molio da mu dodaju loptu ovde. Nemoj da mi je dodaš ovde i nemoj da mi je dodaš ovde, nego mi daj na ovde da ja budem spreman za šut. I to odatle počinje pola koša, ono što mi kažemo, jel? Kad ti je dobar pas i pola nekog dobrog šuta i ubačen lopta. I naravno da je šut nešto što je najvažnije, ali to je stvar ponavljanja. I sad, ja ću da vam kažem jednu stvar koju sam bio presjećan sad na treningu. Prvi trening koji smo imali, 7 srpskih igrača, ovih mladih, svi su ostali da šutiraju kad sam završio trening, i stranci i tako dalje, ali boga mi na kraju je ovih 7 ostalo da šutiraju. To se meni za ove prve 3 godine u Partizanu nije dogodilo. Posvećenost. Bilo je nekih igrača koje smo molili da dolaze kad je slobodan dan, nikad nisu došli. Kako ćeš da postaneš šuter? Hoćeš da postaneš šuter tako što treniraš na treningu, kad ja završim trening, pa kad dam 100 ubačenih, oni padnu u nesvijest. Kao, zašto 100? A ja se sećam ovih najboljih koje sam trenirao, da svako jutro su ulazili i ubacivali po 500 ubačenih. I to nema trenera koji neće kaže, i velikog igrača koji neće da kaže da je to suština. Znači, šut je nešto na čemu mora da se radi. Mi smo kao zemlja u kojoj je košarka veoma popularna, uvek imali dobre šutere i bez toga košarka ne može se igra. Američki tim koji je pobedio Olimpijade, kakve šutere ima? Znači, to je to. I tu nema dileme. I uvek će šuteri naći mesto, čak i ako imaju neke druge nekvalitete, ali još jednom ponavljam, bez toga ne može. Sad, ono što je bitno, da li je 2 poena, da li je 3 poena, sve su to neke filozofije. Šutni kad si sam i ubaci loptu. Neka bude dobar šut. Sve ostalo je manje važno. Vi ste poznati kao trener koji veliku pažnju poklanja detalju. Kako se pravi selekcija informacija u odnosu na igrača? Jer znamo kako kažu, neki igrač može da primi puno informacija, neki igrač jednostavno ne može da primi puno informacija. Treba voditi računa o tome, naravno, i ti najbolji igrači, veliki igrači su ljudi koji primaju informaciju odmah, jednom im kažeš, oni prihvate, a nekima, Boga mi, 50 ili 100 puta kad kažeš pa ne prihvate i znaš da si u problemu. Moraš da radiš na tome i to je također proces na treningu, da ponavljaš stalno, ako treba da ponoviš, treba da još spremljati. Ja uvek kažem igračima, znam da sam vam dosadan. Zato što ponavljam, ti si odmah shvatio, ali ove nisu. A onda ih pitam, a da li možda zamislite koliko je meni dosadno da ponavljam? Kad 30 nešto godina već stalno isto ponavljam. Ali moram, zato što je to deo posla. I moram to da radim. I naravno da razgovaram mnogo s igračima i naravno da pričam detalje za koje ja verujem da su bitni, ja verujem u to. To je nešto što me pokojni profa naučio, da je korekcija najvažnija stvar u ovom poslu. I ja znam da to neka bude strašno dosadno igračima, ponavljam još jednom, ali kad mora se ponovi, mora da se ponovi, sve dok ne uhvate neki automatizam. Sad smo prvu utakmicu igrali, jedan jedini aut sa strane koji smo imali,
I ja juče kad sam počeo ponovo da radim 5-0, rekao sam im, ovo je bilo malo gore od katastrofe. Sad je bilo, alo, vi ne znate se postaviti. Vi ne znate postavku auta, a ne da napravimo auto. Na sreću neko je primio loptu, pa je to bilo individualno rešenje, pa smo nešto i dali neki koš. Sad oni kad daš koš, oni misle to je super bilo. Naravno da nije bilo. I onda ajmo sad 5-0, ajmo 5-0, ajmo 5-0. I sad naravno, kad kroz sezonu krećeš, ne možeš da igraš ti s jednim autom, ne možeš da igraš s 2 auta, treba da imaš specijalne situacije, 7 sekundi. Bila je neka situacija gde sam ja naravno postavio u slučaju da je manje od 7 sekundi, šta ćemo da odigramo i tako dalje. Kaki to? Ni blizu nije bilo. Ali to je proces i moraš da radiš. I moraš naravno igrače koji su inteligentni, pa ga juče pitam treningu, jesi uradio ovo? Ne, coach, nisam uradio. Aha, dobro. Znači, moramo da ponavljamo 5-0. A onda 5-0 ponavljamo, ja zaustavim trening i kažem, sad ću zovnem ove tamo što gledaju trening, oni će brže rad od vas. Znači, brzina na treningu. Sada ne pričam ja o prostoru, o tajmingu, o tako dalje, tako dalje. Sve su to stvari koje su toliko značajne i toliko bitne da bez toga ne može. Vama se, ako se ne varam, drugi put u karijeri dešava, sad kad ste već nekoliko puta ste pomenuli, dešava vam se totalni remont ekipe. Desilo vam se, ako se dobro sjećam, u Real Madridu, da ste promijenili, pa malte ne čitav tim, u odnosu na onaj koji je osvojio titulu evropskog šampiona. Koji su sad tu, kako je danas moderno da se kaže, izazovi? Pa izazovi su veliki, ali nije samo to bilo u Realu. U Realu sam promenio i svi se čudili da ta ekipa bila prvak Evrope, a onda sam ja rekao, pa dobro, najbitniji igrač iz tog tima Sabonis ide u NBA. Svi ovi ostali su bili tu, Semar Lukasa, moćnici. Sećam se da je te godine bila priča kao mi igramo basket kontrol i tako dalje. Imaš Sabonisa koji je dominantan, koji je voleo da doda taj prvi pas, da trči, ali ako ne prođe, valjda je logika sačeka taj igrač koji dominira i tako dalje. Pa sam onda doveo Zorana Savića sledeće godine na poziciji 5 i sećam se da smo prvih 8 kola valjda imali prosek 106 poena datih. I onda sam objasnio, pa ovo je malo drugačije karakteristike ima kao petica. A onda sam promenio, boga mi, druge godine u Fenerbahčevu, maltene sve, pa smo krenuli da pravimo i rezultate kakve smo pravili, ali evo ove godine se desilo to, bilo i u Partizanu posle prve godine, ako sećate. Mi smo imali tim za koji sam ja tvrdio da je taj tim ostao u Euroligi do 5 pobjeda teško da ideš. Pa smo napravili ekipu koju smo napravili, igrali kako smo igrali. Prošle godine je bilo izazvano to time što su neki igrači otišli, imali smo prelazni rok kakav su imali, da se ne vraćamo na to, ali otišli su 2 igrača koji su postali prvaci Evrope. Jedan je bio na Final Fouru, a jedan je bio u finalu NBA lige. Tako da su bili, znači, veoma važni. A ove godine uopšte nije bio plan da se promeni ceo tim, ali je ispalo tako. Iz raznoraznih okolnosti neki igrači su imali želju da idu, neki su bili pod ugovorom takođe. Ja, izvinjam se, smatram da je uvek važno da se poštuje želje igrača i da niko ne ostaje na silu u nekom klubu. Imali smo mi opcije sa nekim igračima, ali u suštini je bitno to da kad igrač završi ugovor, on je slobodan da radi šta god hoće. Bilo je takvih slučajeva i na kraju opredeljenje naše je bilo da napravimo ovakav tim kakav smo napravili i naravno da je odgovornost broj 1 na meni kao treneru. Kako će to da izgleda, to ćemo znati naravno na kraju sezone i onda će imati priliku svi da i kritikuju ili ne daj Bože da hvale. A onda će procenu da izvrše ovi koji su najvažniji, to je naravno upravni odbor na čelu sa predsjednikom, a još važniji ovi zbog kojih se igra, ovih 20 i nešto hiljada koji dolaze svaku utakmicu pa će kažu ovaj trener ili prolupo ili ovaj trener je možda uradio nešto što nije loše. Ajde za kraj ovog našeg razgovora, tu je tabla, da za naše gledalce, ajde neću sad vas da maltretiram, da crtate akcije, ali možda neku akciju koja je vama, kako da kažem, donijela najviše sretnih završetaka.
neki specijal ili neki detalj na koji ovako Željko Obradović intimno ponosan, koji je donio u bitnim utakmicama neke dobre stvari? Pa dobro, vi znate sam ja imao dugo godina u repertaru onoga što se zove napad i set play, onaj postavljene 5 na 5, da sam ja igrao dosta tu igru pick and rolla. I tu su neke bile stvari gde su moji igrači zaista to razumeli i iz toga smo dobijali mnogo lakih poena i mnogo utakmice dobijali, zahvaljujući tome. Postoji, naravno, u playbooku ne znam koliko hiljada napada. Ali je suština kako igrači odrađuju to. I sad je postalo moderno, pošto naš veliki igrač i najbolji igrač Jokić dominira u tom segmentu, uručenja. Pa onda ako pogledate imate Sacramento koji je preslikao to totalno sa ovim malim Sabonisom, sinom od Sabonisa. I ta uručenja su postali nešto što je veoma važno, a onda se vratilo što je nekad bilo davno, na primjer kontrablok. Sve to nešto i tekako sad menja igru i ta uručenja i kontrablokovi, uzastopni blokovi i tako dalje. Ali u suštini ono što je meni davalo rezultat, to je ta igra. Možete se onda podigneti. Da li je to ovde, znači centralni pik, ovako, i naravno raspored ostalih igrača. Znači da bi mi dali mogućnost ovom igraču napadne, ovde na ovoj strani bi trebalo da bude samo jedan igrač. Taj igrač ako stoji ovde, u problemu smo. Jer ovaj će da pomogne da se vrati. Znači pričamo o tome rasporedu igrača. Taj igrač mora bude ovde. Ne može da bude ni ovde, nego ovde, baš ovde. A ova ostala dvojica, ako je recimo ovaj ovde u tom trenutku, a ovaj ovde, kako on kreće, oni moraju da se ispomeraju i da mu daju prostor. Ovde sad ovog trenutka to je čitanje. I to zavisi kako će odbrana da reaguje. Da li će dođe ovaj igrač odavde, rotira, onda je to ta pas, tamo close out i nastavlja se. Ili će ovaj, pa će davde, ili neće niko, pa će ovaj zakuca. Ako ovaj zakuca, to je nivo, kako bih vam rekao, nekih mojih prijatelja koji kao šator igraju košar. Tako da se dao jedan najprostiji koji meni dao razdate taj pick and roll gore na kapici. Odavde vi možete praviti 1001 varijantu i naravno ovde može da bude i taj pick and pop, može da bude i dole da ode igrač do kraja, može da nastavi blokadu, može da bude, evo sad, ajde jedan, evo odavde, na primjer, stavite šutera 2, 4, 1, 5 i 3, i sad dok on igra ovde pik, ovaj već kreće ovde u blokadu i 2 uzastopna bloka. Maskirate da je to 1001 varijanta. Mislim da sam dovoljno. Apsolutno. Coach, ko je bio, ajde, evo, samo još ovo. Ko je bio u vašoj trenerskoj karijeri taktički najobučeniji igrač kojeg ste trenirali? Bilo ih je mnogo, ali... Da izdvojite recimo jedno ime, eto, ili dva. Ako možete. Pa, recimo, pošto je mnogo važno kako igrači rade na treningu, i mi treneri, naravno, pomoći treneri sa igrači, vole da svi budu, što bi rekli, na istoj strani. Ja sam imao, recimo, u Fenerbahču onaj Ekpe Udoh, koji je počinio trening toliko lenjo da je to iritiralo sve. Međutim, kad krene igra 5 na 5 i kad ja jednom ponovim šta hoću u odbrani ili postavim napad, to je bilo neviđeno kako je to čovjek radio. Ja sam posle prve godine ga pozvao u kancelariju kod Mauricija, da mu ispred generalnog menadžera kažem da sam izuzetno zadovoljan s time, ali da bi molio ga ako može da promeni način treninga, jer to iritira i njegove saigrače i sve nas. I on je rekao, hoću. I on je to nešto malo popravio. Nije to nešto, ali ovaj deo o kome pričam, on je bio nevjerovatan. Drugi igrač, pričamo o svim velikim igračima, znači mogu da pričamo o prvoj generaciji Partizana i tako dalje. Svi su o Saši, Đorđević i Danilović koji su imali kompjuter u glavi i tako dalje. Playmakeri, Diamantidis, znači koji je sve radio, Šarunas. Mislim, mogu bi ja nabrajati sad. Ali, recimo, jedan od igrača za kojeg se ne zna, koji je bio neverovatan, a nije on imao neki renome kad sam ga doveo u reprezentaciju,
koji je to stravično radio sa nevjerojatnom tradicijom, to je bio Milenko Topić. I sad, pričam, svi ovi veliki, Bodiroga, ne znam, Divac, Paspalj, svi iz te reprezentacije, ovi braća Žofresa, Rafa, Tomas možda ne toliko koliko Rafa, sve su to bili ljudi kojima je bilo dovoljno jednom da kažeš i koji su držali tim. I bili su veliki, znači sad, da ja ne nabrajam, vratite se kroz karijeru moju ko su bili sve najbolji igrači, svi oni su imali te odlike. Svi su imali to. Levao sam na ove dva primjera. Jan Veseli, recimo, je glava kao mali igrač. Jan to sve razume i s njim je to mnogo lako bilo. Bogdan, da, zaboravim Bogdan. Bogdan je, bilo je rata malo na početku kad je došao u Fenerbahče, pošto je mislio da je sve zbog njega, ali nije bilo baš tako. A onda je otišao u NBA pa je počeo da igra kako je igrao kod mene. Onda smo imali razgovor, pa sam rekao, alo, sad treba da igraš drugačije, tamo nema lopta drugi put kod tebe da dođe. Sad se bori za sebe. I eto, to su neke stvari, ali presrećan i zadovoljan da sam imao toliku plejadu tih fantastičnih igrača i ljudi, što je verovatno čak mnogo i važnije od toga kakvi su bili igrači. Coach, hvala vam na izdvojenom vremenu, na ovim ovako iscrpnim odgovorima i mislim da će ovo značiti i naravno velikoj košarkaškoj publici, ali prije svega ljudima koji žele da se bave vašim poslom i da napreduju. Hvala na divnom razgovoru, meni je bilo zaista zadovoljstvo. Ovo je početak X Nose Chat podcasta, realno ne može bolji gost da priča o trenerskom pozivu od čovjeka koji je izdvojio svoje vrijeme sa, ne znam ni ja sam više koliko trofeja, uvijek moram da se podsjetim, ali neko ko uvijek želi da prenese znanje i da pomogne svim trenerima, svim ljubiteljima košarke da možda bolje sagledaju ovu igru koju svi zajedno neizmjerno volimo. Toliko.